ipak ovo ono, znaš, ja samo mogu da progutam i ništa, ono, da idem dalje. Da, i Miljana će više puta da kaže, evo čućete, mama, bila si u pravu, mamice, za sve si bila u pravu i opet napravi grešku. I ono što je kažem, ne Miljana, ona kaže, a pusti me ja da uradim to kako ja mislim da treba, pa ako budem pogrešila, više neću ponavljati tu. No, tako su i našim roditeljima, tako. Ona tamo nešto, ne znam, nervira se nešto, ja, o, ja dušu ljubavi, seke, stane i ovo, ono, pa nema se, ne, sam sa svom te pričao se, znaš. Smiri se u ono, meni je najteži period. Meni moja ove sestra kaže, smiri se, čekaj, pa ono te ne čuje uopšte, ono, jer su mi živi, ustanem, ne znam, ono, stane, ono, straš, straš. Mislim, mnogo je teže nego biti unutra, što rekla Teodorina mama, lakše je ipak biti unutra. Ja bih više volio da budem unutra, ali i s druge strane, ne bih volio duže unutra, zato što je to njena bita. I mislim da bi pokvarili ceo taj neki, ipak ona ima veliku ljubav pored sebe, slobu i ovaj, to nju održava. I meni se nekako, srce mi je mnogo veliko kada je vidim da se svi polivaju, ne znam, govnima i ovaj, vodom i tuku se, a oni se onako kao ljubili. Dobro sad. Ali dobro. E, ali moram da vas pitam, evo Milan je rekao u razgovoru, čini se baš da Teodorina mamom i Nikijem, da su zajedno pričali, možda grešim, da je rekao da smatra, evo sad ću vam reći, rekao u životu zato što bi ona po njegovom mišljenju mogla i tekako da bude odličan igrač i da se odlično snađe u zadruzi i da nije bilo njega. Čak da bi možda više pokazala i sebe i... Pa znaš šta... Šta mislite da? Pa mislim, generalno, ljudi potpuno pogrešno, u potpuno pogrešnom pravcu idu ako Lunu doživljavaju kao reality igrač, igrača. Ona je... izrađuje, došto je nesumnja da bi njoj bilo dobro. Da bi se dobro snašla. Ona je jedna surovo iskrena devojka, vrlo onako stoički podnosi udarce, onako, znaš, razapeli su je, pa je onako hrabro stoji, okreće levi, desni obraz, šamarajte, ja sam... Meni se to desilo, ja sam to osetila, nikog nisam naterala, izbor je bio na drugoj strani. Puno puta me nervira što se pravda, ali dobro, ja sam to radila, prestala sam, naravno. Izvinjavala sam mnogo, da. Da, ono, ne izvinjavala sam se u životu kao što neko za tri života neće. Ali svi smo mi ovdje da podržimo svoju decu, ma šta oni odlučili, ako je to... njihovi izbori i ako to njih čini srećnim. Ne znam, nažalost, sad na sreću ili nažalost, vidjet ćemo, ovaj reality su Slobe Luna u paketu i ne znam kako bi izgledalo da nisu. Da, ko zna kako bi. Misliš, ali ono, moram da spitam, ne želim da ih zamišljam odvojene. Da, i u medijima se mnogo piše o tome i javljaju se sada razne devojke kojima je Sloba slao poruke, odnosno ta dopisivanja, dok je bio u braku, odnosno u vezi sa Kijom. To se pojavljuje maltene svakodnevno i na portalima i imaju šta da kažu. Jednom i ovo je, ne znam, slao je da ima, ne znam, upućeni ste do sada decitija. Pa dobro, za početak shvatili smo da su ili Luna ili Sloba ulaznica za reality. Ko hoće u zadrugu, samo neko oplete po njima. Ono, na najjače udara se, kapiram i to. Ali, Pa nijem to džabe radio, nisam kucko za džabe. Pa evo, iz ugla muškaraca, valjda, ono... Alo, ako ti nisi zadovoljen u braku, idemo na drugu stranu, kuckamo se, momo, delike, druge, tražemo drugu i čao, deženje, pa ta cela priča. E, moram da vam kažem, dragi gledalci, da na ekranu vidite broj telefona.